I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu, posle dužeg vremena naravno. Danas igramo Minecraft i počne novi serijal preživljavanja. Znači tu je ovaj naš skin, ja samo ne znam što mu se tesu, nema na rukama one klinice i nema kosu, ili ima kosu, ne znam. Znači on je tu sa nama i u ovoj sezoni, odnosno, opasno se povijestiti, u ovom, kako zove. Znači što možemo znači kroz 6. pjesa, znači novi komp je tu. Ja uplanem mute se na svim što nisam. Čankove nisam bačio, pustio na mnogo veliko jer ono ne treba nam iskreno. Ako neka bude trebalo, stavit ćemo. Ovdje ćemo staviti neku kuću i tako to. Malo smanjio sam. Ha, evo ga, okej. Ljudi, možemo početi, ja skupio ovaj drag, kažem Viki. Da, gdje da vam kažem, počeli smo 1.70 verziju, iz koga razloga? Mogu ja pokrenuti na novi verziju, ali meni se na novi verzije ne sviđa, uopšte ni za snimanje, mogu je snimati, mogu sve, probao sam sve, ali nešto mi se iskreno vam kažem. Ne mogu igrati, ali preza, kako kažem, preš treba misliti, treba ovo, treba ono, a možda bi mi čak i malo klip štekao, tako da ne stavim. Uglavnom zastati ova verzija, možda ću vidjeti da se prebacim na noviju, ali ne za sada. Naravno, ako želite da nastavimo ovaj serijal, obavezno udupite like, pokušat će vam bude ovaj serijal kao i onaj prvi, drugi faktički. Ali dobro. Šta mi se upadilo? Moje slučno kliko. Opa, izvijem se. Kako bi mogu, ja sam znao da je trato mjero. I pokoš sam prema. Ok, begin is max. Nisam ništa zaboravio kako spravim, ne bojte se. E sad, ja sam igrao skoro Minecraft i nekako mi je logika da uzmem napravim pickaxe, idem da iskopati malo kamena i onda se vratim ovdje i nastavim sa cepanjem drva s kamenom i cikiram. Mogu li mi se ovdje zapisati neki kao rodnik, a mislim na rodnik, samo čisto malo skopati. Kao što možete biti nema facecam-a, nabavit ćemo neku web kamericu, tako da ćemo biti facecam. U decembru bi trebalo da nabavim grafičku karticu, tako da će biti i streamova nekih igrica, tako da budete tu, znači budete subscribe-ani i to, notifikacije obavezno. I kad nabavim tu grafičku u decembru, streamovi svako večer. Ako nekog zanima koje specifikacije imam trenutno u PC-u, neka ode u opis kanala, tamo sve piše, tako da, eto da što vam kažem. Znači, baš sam snimao Minecraft, naravno napišete isto i u koju igricu ću mogli još da snimam. Pazite, imam farming simulator, mogu bi od njega snimam i to sve, ali ne znam, nekako mi ta igrica nije za snimanje, već mi je za streamanje. Evo, trak također, to je već baš, joj, ja sam budala. Kad ja brbljam i gradim nešto. Znači, možda se u pozadini čuje malo PC, odnosno ne. Ja se drogiram 100%. E, ponosno mi napravim. Možda se u pozadini malo čuje ventilator PC-a, to je zbog jednog napajanja, pošto napajanje sam menjao, staro baš napajanje. Trebalo je kad promijenim grafičku da promijenim napajanje, tako da ono. No, mogu vam reći šta imam specifikacija koje će nešto vidjeti u opis kanala. Ovo specifikacija u mom PC-u je trenutno 8 GB RAM-a, 4. Tu je, znači tu je kako zove, ova AMD Ryzen 5-ica 2400G Vega grafička, znači VGA sada je povezana. Tako, dobar je procesor. I to za jeftine pare, neću pričati, neću pričati para na to, ali za jeftine pare sam nabavio to sve. Nabavio sam matično, rame i procesor je bilo jeftino. Malo te ne polovno, ali faktički je novo. Ok, šta bi mi sad mogli tu da napravimo? Možemo napraviti kao neku za početak kućicu, tu bi na ovoj ravnici trebalo da ima ovaca. Ne znam, ali ćemo ići pogledati tamo. Znači vidite malo tu nekako
tako da te kucka kad gledam tamo na ovo i dolje. Konstantija 6. je pio sam, znači ne skida se 6. ja sam loko 6. Možda nije bilo dobro lokati 60. Mislim, ovdje nije lokalno 60. Ali u Bendik je lokalno 60, tako da... Šta bi mogli napraviti? Pa ajde kuću, to neko napraviti. Uzari lopatu prvo, pa da onda kuću. Ajde, pozdravit ću još što piće. Ne treba što piće. Ajde, neku lopatu čisto da je zravno, znači, idemo ovaj. Znači, naravno, neko, ponovit ću ponovo. Obavezno bacite like na video, komentarišite koji vidite ima da vas snimamo još. Poručite da skinem ima problem sve možda. Pokušat ću snimati neki Fortnite klip ponovo. Na forumu. Čelan, da li nisam dovoljno dobro igrač, da bi ja to mogao da odavim, kažem. Da vine mi to. Ja jedan vine mi se svi putom kao mi sam. Nadam se da će se to promijeniti kad napravim grafičku, da će bolje raditi fotografiju, pošto kino. Imam nekih 50 fps-a. Ja sam nadam da će raditi bolje kad napravim igraču, ma ne nadam se, ali znam. Ha, najveće se. VTF, ovo način, vrlo je tamo. Ok, pazi, napravit ćemo na kuću za početak, malo, 2, 3, 4. Priliko da ovako ćemo 4, idemo 1, 2, 3, 4. Onda ćemo odmaknuti isto 4, napravit ćemo tako kuću sad za sad. 4. Često da je navode, mislim stavio 3. 2, 3, 4. Ok. I sad, što gledam šta mogu pričati još. Pravim novi setup potpuno, znači setup će kidati kako će biti dobro. Ovaj, znači novi setup. Urađu neku policu, znači tim ću proširiti stoku, ću mi na toj polici stajati PC. I tako to, vidjet ćete sve, neću ništa baš skroz da otkrivam. Jer ćete sve vidjeti u setup turu, kad ja to sve završim, to bi trebalo kroz nekih 5-6 dana da bude sve kako valja. Znaš šta mi je sva pam, ukoli mi boja lane moja. Napravit ćemo kuću, kuću. A pesa je, pada mrak, to je mali problem. Mane da vidim to mogu slučajno ovaca. Dakle, ne treba nekako. Tamo lava. Selo, nemoj me za... Ups. Ne želim da budem što više family friendly što mogu, pošto nisam baš family friendly, ali trudim se da ne pušem mnogo, jer ipak možda moj kanal gleda neka manja djeca, ono. Naravno, nisam u smislu family friendly, ne sam kažem ni jednu psovku. Smijem sebe opsovati, ono tako, ali ne smijem vređati nikog drugog i tako. To sem ako ne dođe do nekih drama. Ne su još zašto u ovim selima, a nema, to su stare se, vada. Opo mi je pijes ovdje u ravnici, vrati mi. Ali se što dobro što ću mjeti farm cijelu, malo će mi je pokrasti, jel. Oto je samo, a evo je zombi, brat moj. Ovo su jaci, evo mi to kasko mogu. Zombi, evo mi to. Evo, brat, ne ovaca. Ako je u planinama, ste sami znate da ima ovaca. Ovo što, ajmo ih ovce, ali brat, tamo. Profi PvP. Sad bi ja nešto volio da njih ošišam, ali... Nešto tako. Gdje naš? Ajde, dođi ti malo kad... Imao 20% malih imati, dosta. Da li da prespavam idu u selu, pa da idem tamo. Moću, prežavit ću u selu, pa ću ići. Što
sam upalio ovo zvijezde svi ovo. Mislim, ne trebam, realno. Lepši će zajati gameplay. Uvijek, Znašte, sad se znači prema što su zombi tu okoli i ne pričam da će uzgledati. Kako to vreme? Znači prespati. Dobro jutro, narod. Ja sam imam neko što mi će gledati. Aaaa, vrate, Ako mi ovdje ste tu zove ravnici, vrati. I ovdje ima konja, mnogo volim konja Minecrafta. Najjače, konji sam i ja, vrati, zato volim konja. Najjače. Super, nijedan daleko sjelo, to moram gledati, kupujem nešto tako to. Napravit ćem putić. Možda XP farmu, nekad kasnije. Znači, naravno, ovo je neka uvodna epizoda, to ćemo samo kuću malo napraviti i ovaj... I to je to. Na... Joj, jebe mi ti najjače. Ovdje će napravim lep putić. Ne bude ovako. Kaj bi neki zombi gore ušao u kuću? Ok, ljudi. Završujemo u kuću cijelu sad u epizodi. Tu možemo postoji kret. Gdje je kret? Ja sam kozirio kret. Potpio ga nekad tu krem, tu će biti špored. Bezan treba za ovo, ne znam što je popo frame, znam ja znam što je popo frame, sad ću čovjek, gledaj se za minuto. A ja sam treba bolje raditi, pošto sam bio uključen Chrome, nisam vidio. Tako da, treba sad bolje raditi. Znači, sad idemo, ovo ćemo ostavimo tu, znači, lepo smo se nakupili, mi sad sve, nismo, imamo jabuku, jedno, sad ćemo da pojedemo, jabuku, imamo pojesti ovdje na zombiju, meso, ćemo da se otrujemo, da ćemo pojesti, idemo mi čas kojem da kopamo drva, joj, vrate, što, volim da kopam drva, ne žeki, Sad svi pita zašto nema facecam? Su mrze, mislim ne mrzima ljudi, nego je mnogo teško, gledajte, se mori. Moram nabaviti neki program, vidit ću neki obini program. Ja sad ću ja da se snađem u njemu malo sutra, ali naučit ću vremena. Ako sam učio u firmoni, naučit ću i svakom drugom. Tako da, zašto sam radio? Tako da to nije problem toliki. Pravit ćemo sada blok. Mislim, brat, ova je kuća za početak, bit će to mnogo veće vidjeti. Koliko se njima dobar neko. On način i klip, kad je Srbija ne mogla ne veko. Ne znam kako me čujete, pošto trenutno smo na mikrofonu. Mislim, povezao sam telefon, ali služi kao mikrofon. Tako da ne znam kako se čujemo, ali nadam se da se lepo čujemo. I naravno, ako želite da igram sa bratom, ovo. Ili da počnu novi serijal. Sa vojkanom, znači on na laptopu, a ja na kompu, možemo imati LAN, to je dobro. Pošto ranije kad smo snimao sa njim, on imao laptop i onda, znate li kako je, sad je nabavio laptop, tako da, vidjet ćemo, možemo, ako vi želite, napišite obavezno to u komentare, želite li. Ja znam, nemam pojma faktički da igra u igrištu, ali, da se da naučiti. Ja sam učio i sve pozaboravio. Sjedio ti se sami kad sam učio. Ok. Mi moramo završiti kuću. Ok. Moramo ići po kamen. To nam treba. Idemo pola opet leti. Ovako. Onda ćemo pola ovu slepo. Ja mi da bi ovo bilo dovoljno. 60 zabojam da će biti dovoljno. Sada me zanima. Sad radit ću ja. Ajde ovo ću provati. Ovo nikad nisam radio ovako stajlo krova. Kod je
bitno da te kuću praviš na 5 dana. Na 3 klipa, na 5 dana kako hoćete. Potrudit ću se svaki dan izbacim po jedan Minecraft klip, kao što je pre to bio slučaj. Ali ako ne uspijem, što da vam kažem? Pokušat ću, ne znam, za mnogo ideja imam, mnogo, samo vam pričam, a vi ono ništa ne razumijete, znači. Ovaj, da vidim, da li budem mogao streamati, mogu streamati 100% omegle, pa ako želite omegle, i ako želite biti na streamovima, isto to u komentare. Znači, sve u komentare sad napišite šta mislite o mom vraćanju na YouTube i tako. Mislite o mom vraćanju, beži ću bila nazad, beži kući. Ja ću se potruditi sad, nabavio sam bolji PC, to mi je jedno bilo potrebno da bi ja nastavio snimati i sad ono. Znači, se integrisam ovom AMD-ovom, Razer-ovom, kako god. Minecraft pičimo u brate ono. 6 FPS-a malko, zastoje kad zbog snimanja je popadno dosta programa u pozadnji, jer može ovako što ne. Znam šta je u pitanju, malo ću mi čanko da smanjim, pošto sam ih poveći malo pre. Opustit ćemo FPS neki dje, pošto to su... Tako, izvinite ovu glupu, brate moj, mlađi se čuju pozadnje. Pa malo je lumpo i tako, volim to. Kao iće, gotovo. Druga prestanem govoriti na inače. A ok, ovo izgleda, soli. Idem vrata, vratašica. Ali ne, što ne može potrojati da se napravi. To me jednom nema vezi, ali dobro što se. Ok, to nam je naša kućica najjače. Ne moj najjače, bok. A sad imam po pjesak ovamo. Neću vam žeti mnogo. To ja bih sad ne bilo jako odreći. Neki vetrovi se javlju, nešto. Ovdje ćem biti vjerovno vaš rudnik peska. Rudnik peska, ali glasna peska. Kako sam lopaka pesnika? Najjače. Ima je pogledan lan nebija što pišeš priča samo najjače, najjače, najjače. Kopira i Janka. Ajde, super. Koliko na ovo? Uff. Super. Također naš sam novi način. Načino je stari klip kako je ti Bandicam više ne radi. Mislim, pošto su zona i Mediafire su nešto sjebali. Restartove šta znam ja, nešto tako izgleda, ne znam ja. Nešto sam zaboravio, ne veze. Ova i onda da... Da vam ako hoćete snimiti tutorial novi. To je 2 minuta veliti. Opet će. Ne bi si ja kačio. No, ne bi ništa. Ne mogu. Lepo je ovdje, ali neki drugi put. Ali ne znam gdje sam ono kupio. Možemo da se dobro. Što mi znamo bom? Što je kopalo ovako tri, ne? To ali je ovo si ne vredno. Ne vredno je sad imam posao s pećem. Ja umrzim peć, faktički, kad imam zombije toga. Moram se pitan, hoćete malo da vratim, malo da vratim. Ej, sučim zubim, tako bom išli u peći na vratim. Ne znam, sam malo preplaš. Na prošlicu ja vratim toga, ali...
Samo iz leta čuje se zvuk u nekoj, to je glasno, meni jako na slušalci. I onda... Sad i ti sam zbog Fortnite-a nešto promijenio, pa malo je... Muče vam se navikne, mali on. Šta ste da ispeče? 40. Pisma. Koliko mi streamam? Streamam, a najjače. Ljudi, ko bi rekao da je prošlo 20 minuta? Ali ono prošlo. Završimo kuću, rekao sam. I to je to. Ja ne verujem, majke mi, kad je prošlo 20 minuta, druže? Ja imam osjećaj kada sam tek 10 minuta snimao. Mislim da nema ni 10. Ne znam, možda prekinu ime, kao nije prekinu. Čuj ti. Kluka. Lako mi će. Snijem klipa i beži. Daj ga vajke. Ovo je novo epizod. Čuti, brate mi. Idu spavi. Hajde, čao. Taman ljudi pada mrak kad mi zašao na epizodu, to je onako baš... Pa to sam ja bre dao vinkela da hakuje. Šta se stakle, ne budu dobro. Ostalo ćemo ispeći, ali... I preporučite neke lepe teksture ako imate. Neće vam se ostati uopšte. Dobro. I to je za sad naša kuća. I to je naša kuća. Ali za sad. A mi se vidimo u narednoj epizodi i veliki pozdrav. Ćao.